Pesma. Ja, sluškinja Božija, Srpkinja, sa pognutom glavom izjavljujem dragovoljno, kroz lance i žicu pred svedocima, silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivice. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriva što se drznut protiv krivde, kriva što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva što pišem i čitam ćirilicom, kriva što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriva i da završim sa najvećom krivicom, kriva što sam pravoslavka i svetosavka i što ne verujem u svet i zločin i oprošte greha. Kriva i grešna, zato što postojim. I kad već postojim, i još drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Pisali ste mi svoje zapovesti po zenicama, najfinijem staklu. Što teže živim, lakše ću umreti. Mnogo ste zašli u noć pod maku, ali uzalo ćete linčovati. Najgostoljubiviji narod na planeti, jer ljudsko srce čudo nad čudima neće da se primi u vašim grudima. Mi se ne plašimo smrti, već ropskog života i bolesti duge. Jer smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen i zima. Sve mi bre zabraniste u rođenoj kući, ali mi niko ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući. A to se vama više ne događa, ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Ja ću da gledam, a vi zažmurite, inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja lica moga. Samo požurite, što pre me razapnete, pre ću vaskrsnuti. Amin.